Pozdrav svima ljudi, Igor HD opet sa vama i mi ćemo danas igrati Minecraft mini igre Micro Battle na Mineplexu. I pozdrav za jednog lika Bosnija Machine. Sad ćemo da kiliš. Kome je to headshotovo? Da se zaštekam gore. Ajde, brže. Brže. Tako je, sad idemo. Ovako. B. Ne. Headshot nije pao. Šta bi? Sad treba da skačem. Wow. Čekaj. Pusti. Izvinite, još jednom bolestan sam. I da, sutra se ide u školu, nažalost. Čekaj. Ne silazim dole zato što znam da ću da crknem. Još malo pa ću morati da siđem. Dobre. Imamo sreće. Dođemo mali. Znači, oni su crkli. A ti ćeš morati još malo pa da sidiš. Ne bre! Ovdje. Ne. Ne bre, šta je bro? Samo me headshotuje. Gađite ga. Skači dole da dobijemo. On je pao. Što mi se sviđa. Dajte mi strele. Dođi. GG. Idemo na još jednu partiju. Nadam se da će brzo da se napuni. Naravno mi uzimamo arčera. Idemo opet na green. I gdje nema? Ja sam plavi. Neće sad da se svađam sa njime, iako nemamo hak. Možda neki iz tima, ali znam za mene da nemam. Ja sam zeleni opet je.
Sad isto treba da dobijem ovu. Ne znam zašto mi je lago, koliki mi je FPS? 60 WTF. Evo još jedan lik snima. Nadam se da će ova mapa manje da laguje. Mislim, ono nije toliko lagovalo, nego nešto mi. Vidjet ću to da rešim još malo. Znam ovaj lag, mrzim. Dosta ljudi imaju na početku ovako velik lag. Neki ne, ali ja pre nisam imao. Ali kad snimam neki put imam... Beži. Ne bre! Čekaj, šta će vrati tamo? Znači, ne znam... Šta radite vi ljudi? Sam tako zreka. Crkaj. Headshot. I mene su headshotovali. Dođi ti gore, mališa. Op. Sad me targetuju, zato što sam gore. Neće da me targetuju. A daj bre. Šta je bro? Sad kad bi došao na clean up. U meni se čini da je ovo cheater. Yes. Yes. I evo tebi jedna sve. WTF? Znači, meni se čini da je ovaj ovdje lik cheater. Šta? Znači, mora da se piše report. Dobro. GG. A sad smo ostali svi sami. Ne pada na pamet da silazim. Ipak će mi na kraju pasti na pamet da siđem. Mi smo tim. Na mene. Nemoj da me diraš. Ne. Sad sam tu. Crkni. Tako je bre. GG. Ne, GG. GG VP. Idemo opet zeleni. Ovo će nam biti posljednja partija i opet ćemo naravno uzeti Archera. Pre sam volao ovog fightera, ali sada nekako mi bolji Archer. Ne znam čemu je razlika između, samo ovi fighter ima više hrane, ali nema to veze. Ajde, ne puni se više. Aha, kvantum zašto mi? Zbog interneta, jer mi je bio upaljen, zato mi je malo lagovalo.
Ajde, punite se. Za minutu tek. Znači, trebalo bi da dobijem intro od... Mislim da kupim, možda i dobijem, ne znam. Vidjet ću. Mislim, možda kupim od jednog lika, možda od drugog lika dobijem. Verovatno ću kupiti zato što vidim da ovaj lik baš i ne želi, nema volje da mi napravi. Dosta sam se ispričala. Ne bacajte vi taj TNT da vam ja ne bacim jedan u glavu. Ajde, bacim. Ne, moram da skočim. To skočio sam, dobro. Sad još jednu da razvalimo. Ovo je ona prva mapa. One su najbolje. Neđemo da ti pokažem. WTF, cheater. Znači ovo je cheater. Ovo je sroko. Ok ljudi, to je to za epizodu. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Like, share, sub. Ćao!